Glumica Lidija Vukićević večeras na sceni Petrovačkog doma kulture. Izuzetno emotivno veče i za nas predstava Istina. Mi koji smo bili u publici, nadam se da smo uspeli da doživimo ono što smo čuli. A evo, šta biste rekli za one koji večeras nisu bili u publici? Ja sam zaista presrećena posle večerašnjeg izvođenja Istine, zato što, kako na samom početku predstave kažem, najbitnija reč za mene ili najvažnija jeste uzajamnost, a to je naravno u osnovnom značenju ne čini drugima ono što ne želiš sebi da činiš, kao i sve drugo. Uzajamnost je večeras bila. Ja ne bih mogla da budem večeras ovako inspirisana i ne bih ovako radila da nije bilo te predivne publike koja je stvarno mi davala, to je bila akcija i reakcija na ono što sam ja radila. Ja za ljude koji nisu bili večeras, jednostavno imam poruku da dođu, da pogledaju, možda na nekom drugom mestu, možda neki drugi put kada budem ponovo u vašem gradu, iz jednog jedinog razloga, a to je što mislim da ćete dobiju snagu, životnu snagu koju smo malo svi u poslednje vreme izgubili. Nekako se i živi teško i godinama već pokušavamo da nađemo neku svoju sreću u bilo kom smislu, ali nam to ne uspeva. Večerašnja predstava će da ih ipak podsjeti da su zdravlje, ljubav, najvažnije stvari, da je to pokretač svega. Neke rečenice predivnog, naravno, vladike Nikolaja i patrijarha Pavla će da ih osvrne oko sebe i podsjetit će se nekih zaboravljenih stvari, a ključnih za dobar i srećan život. Ono što je značajno za sve njih jeste upravo to da treba biti istinit i treba biti iskren u životu. Da je u istini sreća. Sve drugo je glumljenje nečega drugog ili pokušavanje da budemo neko drugi i mislimo da smo tada zadovoljni, međutim ne. Uvek smo srećni i zadovoljni samo onda kad smo to mi u našoj koži onakvi kakvi jesmo. Da li je ovo bio isključivo vaš izbor? Da, ovo je bio moj izbor zato što ja sam neko ko inače u životu se trudim da istinito živim. Da budem okružena iskrenošću i da dajem iskrenost. Naravno, ne mogu da se pohvalim da je to u nekim velikim količinama i da je to u velikom broju ljudi, ali ono što me okružuje je iskreno i istinito. Suština života, ja smatram da je jedino u tome i što više činiti ljudima dobro, kao što kaže vladika Nikolaj, baci dobro niz vodu i kreni uzvodno, srešćeš ga. Ja se trudim u svom životu da živim po tim postulatima i zadovoljna sam. Na sceni ste sami, što je izuzetno teško za jednog glumca, nekih sat vremena neprekidnog teksta. Koliko je to naporno? To jeste veliki napor za glumca, posebno kada ja nemam ni rekvizitu. Dakle, osim ove klupe na kojoj sad sedimo, nikakve druge rekvizitarske neke stvari i elemente nisam imala i to sam s namerom uradila. Mnogo je bitnija reč, mnogo je bitnija poruka, mnogo je bitnija emocija, jer to je ono što spaja mene i publiku, a ne neki gegovi, neke stvari koje će tu da mi pomažu i nešto drugo. Jeste teško, ali je uvek biti iskren i istinit najteže. I zato to je povezano sve i zato sam ja sama, da prosto kažem, ogoljena na sceni samo sa onim što je u meni, a spolja nema ništa. Jer tako i treba posmatrati ovaj svet. Sve što je materijalno nije pravi život, jedini duhovni život je pravi život. Pa pošto tome govori predstava, takva i izlazim na scenu. Bez ičega, osim jedino što donosim, to je svoju dušu. To je evo i publika naša osetila. Ono što bih vas pitala, vas dugo nije bilo na sceni, prosto je neminovno pitanje, bavili ste se, eto, dugo ste bili u politici,
ne znam kakva je situacija sad, koliko je to otežalo vašu glumačku karijeru? Ja sam neko ko uvek radi, ispoštuje sebe, pa sam tako i poštujući svoje neke stavove i neke odluke i, da kažem, eto, otišla u politiku. Nisam ni u jednoj više političkoj stranci iz prostog razloga što mislim da tu prave istinitosti i iskrenosti nema. Sve vreme dok sam bila u politici, ja sam bila i na sceni, ja sam gostovala po celoj Srbiji, po staroj Jugoslavi i nikada nisam tu nit prekidala sa pozorištem. Prosto mi je to bilo neki odmor i neka prava stvar biti na pozorišnim daskama. Tako da sam ja sad samo možda učestalije nastavila da radim pozorište, da se bavim pozorištem i ovim što radim. A politika, ja i dalje imam naravno svoje stavove i mislim da svako od nas ko živi u Srbiji treba da bude, da ima svoje mišljenje i da ima svoj stav. Jedino što ne mislim da treba, a to je da se suprotstavljamo ljudima sa suprotnim stavovima. Ja sam neko ko poštuje svačiji stav i kao takva sam i ušla u politiku, smatrajući da je to pravo mog izbora, kao što u predstavi kažem, svako ima svoj put, pa je to možda jedan deo mog životnog puta bila politika. Sada, verujem, imate više vremena da se posvetite glumi, a ono što je još neizbežno, što bih vas pitala, to je, evo, na televiziji ponovo gledamo Bolji život, da. Bolji život, i mada smo skloni da često kažemo da se sve te serije vrlo često repriziraju, mnogi sa zadovoljstvom gledaju seriju i podsjećaju se tih nekih dana. Kako vi sad sa ove distance vidite? Bili ste veoma mladi kad je ta serija snimana. Možda i jedna od vaših prvih uloga. Pa dobro, ja sam od prvih većih uloga. Pre toga je filmska bila Žikina dinastija Zorana Čalića, a odmah nekako posle toga došao i Bolji život. Pa da vam kažem, sa velikom radošću gledam kad god mogu Bolji život, te epizode Boljeg života. A to opet se vraćamo na ono od čega polazimo i na što se uvek vraćamo, a to je istina. Bolji život je urađen zaista istinito, iskreno i on je kao takav traje već godinama. Sve posle serije koje su urađene su replike Boljeg života. Zato pretpostavljam da Bolji život ima i toliko popularnost. Bolji život traje, eto, kroz vreme, posle 30 godina ili koliko, 20 i nešto, ponovo se nalazimo u tim nekim situacijama i vidimo da tu ništa osim nekih oslovljavanja druže, drugarice, danas se zove gospođa, gospođice, ili neki milioni, a danas su to hiljade ili ne znam šta, nije se ništa bitno promenilo. U suštini se bitno ništa nije promenilo. Drugo, ono što vezuje ljude za Bolji život, a to je vraćanje porodici. Pošto nekako, opet sad povezujem sa predstavom, počeli smo da u 21. veku da minimiziramo porodicu, da odbacujemo i da jednostavno, kažemo, porodica više nije nešto što je elementarno, što je osnovno, odakle sve potiče. Pa jeste. Jeste, porodice, koliko god se mi trudili da osavremenimo ovaj društvo i da, Bože, ne znam, postoje neki van bračni zajednice i van bračna deca i ne znam šta sve, ipak moramo da se vratimo na porodicu, jer porodica jeste osnova iz koje sve polazi, iz koje sve potiče, i ko je imao dobro porodično vaspitanje, taj imao sreće da ima sreće u životu. Ko nije imao čvrstu porodicu, taj je bez obzira na 3, 4, 5 fakulteta ostao uskraćen za jednu, za suštinu trajanja u životu pravu.